A to je nemoguće. Nemoguće zato što na Kosovo i Metohiji se nalaze NATO trupe, oni to nikad neće dozvoliti da se srpska vojska ni jednoj varijanti ne vrati i samo 1244 stoji da srpska vojska može da se vrati na poziv. Na poziv. Znači, naravno da niko neće zvati. Ali postoje tu drugi modaliteti, postoje drugi načini, svaka država, ozbiljna država ima svoju službu, a služba ima načine kako da obezbedi svoje prisustvo, tako da odgovor da li će se formalno vojska vratiti, u ovim okolnostima odgovor je ne. Da li postoji način da se obezbedi prisustvo srpskih formacija i pre svega bezbednostno prisustvo, odgovor je da.